ми смо се пријавили на такмичење да би учествовали, не да би усвоили награду, како би смо проширили наше искуство и надоградили наше знање из стручних области које смо користили да би израдили овај пројекат. Као што је професор већ рекао, овај пројекат је укључивао знање из разних области које смо учили и у школи, а наравно морали смо и нешто додатно да научимо како би израдили овај пројекат. Цело ово искуство је за мене доста значило, научио сам нека нова знања и наравно допринјели смо нешто у нашој борби против ковида, што је још више значило да вероватно и добијемо награду.